Aj pevaj mu pa će on izaći. Bulje, bulje, puti ogovi. Pevaj, kada nećeš? Putiti, ja tu ne neju piti. Kako ide, sike? Sike? Sike on po glavi, u zelenoj travi. Kaži. O, brašku, ljušti i opet i daj ljušti. Tata nek ti oljušti, ajde. Idi tata, nemoj ti, pa idi tata da ti oljušti. Ajde, vozi, ajde im kako voziš. Brm, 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 brm. Neće da izađe. Neće da izađe, a? Može. Ajde, pevaj mi. Bude, bude, puti ogovic. Da ga bacam. Oto ne budu da ga bacam. Pa nemoj da ga bacaš. Pevaj mu, on će izaći, ajde. On će izaći u nebu. Pa da.